Superbag torbu, praktičnu i prenosivu za svaku priliku. Superbag torba na prvi pogled izgleda kao sasvim obična torba, ali ona je zaista posebna. Prvo, obratite pažnju na ove boje koje pristaju u svaku vašu odevnu kombinaciju. Danas sam se odlučila za rozu kombinaciju uz kojoj mi savršeno pristaje Superbag torba. Čak i u trenucima kada ne razmišljate o svom fizičkom izgledu i kada su vam fiziološke potrebe bitnije, izgledate savršeno ženstveno i elegantno. Moje Superbag torbe se ne odvaja. Nosim ih kad idem na plažu, kad idem na fakultet, kada se šetam sa drugaricama, kada kuvam, čak i kada pijem, zbog toga što roditelji ne mogu da otkriju šta ja to nosim u torbi iz razloga što torba, Superbag torba, što sve miris. Evo na primjer, ovaj sendvič, stari 3 dana, miris mu i dalje nije ispalio. Otkriću vam jednu tajnu. Superbag torbu sam nosila na proslavi mature, na šetirnom rođendanu, čak i na mom venčanu. Superbag torbu možete kupiti u promotivnoj ceni od 999 dinara, ali to nije sve. Ukoliko pozovete u roku od 5 minuta, uz Superbag torbu dobijate univerzalnu maramu koja se savršeno slaže u svaku vašu odevnu kombinaciju zbog novih boja koje nemate na Superbag torbi. Ali, ni to nije sve. Ukoliko pozovete u roku od 10 sekundi, dobit ćete i ovu magičnu krpu koja odstranjuje sve fleke.